Ko morava, oči njene, prate mene život ceo. I još pamtim kada sam je pored reke davno sreo. Jedno drugom sve smo bili, za nas dvoje nisu znali. Krila si nas, ej moravo, tajno smo se sastajali. Pored stare vodenice, cveće sam joj stalno brao i u njenu kosu crnu uz poljubac ostavljao. Često šetam kraj Morave, talas našu tajnu krije, ko da čujem reči njene, ti si moje najmilije.